Mi smo krenuli ka ulazu, da uđemo u stepnice ovamo. Jedan od njih, manji jedan, je psovo ovom Fuadu Bačićaninu majku, da ne bih da ispred kamera navodim još šta je rekao, jer zaista takav sam čovjek da bi me stid bilo da to kažem šta je on izrekao za odbornika Bačićanina. Ušli smo ovamo u zgradi se deli, ja sam seo tamo sa prijateljima, pušio cigaru. Odjednom samo je jedan me dofatio za rame, opsovao mi majku i krenuli su da me udaraju. Ja sam, hvala Allahu, bio spreman, reagovao sam, mada ne mogu da kažem i ljudi, Nino Hasanović, Nurović, svi su skočili u mojoj zaštiti, skočili su moji odbornici.